jako puno sada. Ambulanta prosto organizovano je najbolje što može, ali evo sad ste vi građani na protestu. Industrijsko naselje ovde, veoma je radi nedeljom da primamo banalnu injekciju. Ovo sam rešao. Jel ima pomaka? Pa ima, vi na to je na sadaci i ministar je došao ovde, zato smo okupili celu ekipu. Niko nikad primetu nema oko toga, ama niko. I nosioca liste ove naše koalicije za izbor druga Neđa Jovanović. Radmilu, Ivica Kuća. Kupci Jedinstvena Srbija, tim što da izbor u sebo ne imamo. Zatim Milo Dragiša Turcević, trgovac. Sledeća je Snežana Marković. Samo opštinu Sevojnu zaista teško kada samo u sistem valjavnice bakra i aluminijuma za 50. To nam je neki pravi dom zdravlja budući u Sevojnu, da će se i taj problem... To je dete, ono koje ide da se leči, ono koji želi Srbiju u kojoj će živeti od svojih 10 prstiju. Ono što je sigurno, sigurno je da će građani to i ovde osjetiti. Razrešavao kosovski čvor kroz prve korake.